Godišnji izbor za pesmu Eurovizije održat će se u Azerbejdžanu, a našu zemlju predstavit će Željko Joksimović. Gost emisije Srbija na vezi je moja koleginica Tanja Šikić, koja se vratila iz glavnog grada Azerbejdžana, gde je održan sastanak sa svim ovogodišnjim predstavnicima koji će se takmičiti. Zdravo, Tanja. Zdravo, dobroveče, gledaoci. Vratila si se odande, pa evo da nam prenese šta je to novo u tom čuvenom izboru za pesmu Eurovizije. Kakav je taj sastanak bio, kakvi su ti utisci? Utisci su divni, mi smo zaista bili iznenađeni tim pozivom, s obzirom da je samo 10 javnih medijskih servisa bilo pozvano. Radi se o tome da je ovo bio prvi neki sastanak svih onih koji će učestvovati na 57. pesmi Eurovizije. Radi se o žrebanju i na tom žrebanju se određivao redosled svih učesnika koji će pevati u prvom ili drugom polufinalu. Ja ću te sad, izvini, molim te prekinuti za sekund, prenali ste nam sjajne utiske iz druženja i saradnje sa ambasadom, odnosno ambasadorom našim tamo, i mi sada gospodina imamo na vezi. Sa nama je Zoran Vlajović. Vaša ekscelencijo, dobroveče. Šta ćete nam vi reći u vezi sa Srbima koji žive u Azerbejdžanu? Koliko nas ima tamo i čime se bave? Dobroveče, pozdrav svim vašim gledalcima iz Azerbejdžana, iz glavnog grada Bakua. Da, ima naših ljudi u Azerbejdžanu, bave se raznim poslovima, ima i sportista. Nije to velika kolonija, ali ima nas ovde. A kažite mi, kakvi su sada vaši planovi, kakve su, da kažem, neke i obaveze kada nam stiže taj Eurosong? Šta ambasada može da ponudi našim građanima, koje sve informacije u vezi sa ovim događajem? Ambasada može da ponudi sve informacije vezano za Eurosong. U Azerbejdžanu je pesma Eurovizije se doživljava kao jedan vrhunski događaj, jedan vrhunski spektakl koji će predstaviti Azerbejdžan Evropi. Oni se izuzetno odgovorno spremaju za taj događaj i mi očekujemo i goste iz Srbije. Dobro, hvala vam što ste odvojili vreme, čujem da ste izašli sa prijema da biste se uključili u našu emisiju. Sve pohvale na toj odgovornosti. Hvala još jednom, pozdravite sve Srbe tamo, pa se vidimo kada bude pesma Eurovizije. Tanja, sada nastavim razgovor sa tobom. Kakve su još novosti u vezi sa ovim takmičenjem? Dakle, to je bio prvi važan datum u vezi sa 57. pesmom Eurovizije. Treba pomenuti da je pesma Eurovizije najdugovečnije muzičko takmičenje i najdugovečniji televizijski šou koji gleda preko 100 miliona televizijskih gledalaca, i ove godine učestvuje 43 zemlje predstavnice na pesmi Eurovizije koja će biti održana od 22. 24. i 26. maja u Baku. Ja sam vam donela snimke, ovo je Buta Palas, palata za koju mi je njegova ekscelencija ambasador Vajović rekao: pogledajte kako divno izgleda, glavni projektant i arhitekta su naši ljudi. Tamo ima dosta ljudi naših koji su angažovani u proizvodnji i preradi nafte i dosta naših ljudi koji su angažovani u građevini. Ono što se Eurovizije tiče, oni su se zaista potrudili, čitava država Azerbejdžan, da se što bolje predstave Evropi i svetu. Tako da je odmah posle pobede Eli Niki, njihovih predstavnika u maju, već na samom kraju maja dekretom koji je predsednik države potpisao formirana radna grupa u vezi sa organizacijom Eurovizije. Oni su se već u ovom prvom dočeku novinara i medije pokazali kao izuzetni domaćini. Mi smo na licu mesta bili u prilici da vidimo veliki entuzijazam, veliki trud, arenu koja se tek gradi i koja je bila u konkurenciji između tri postojeće, pobedila četvrta koja se tek gradi. Ovo je trenutak žrebanja kada je izvučena Srbija. Tako da će predstavnik Srbije, Željko Joksimović, pevati u prvoj polovini drugog polufinala. To znači da će Željko nastupiti sa pesmom Srbije 24. maja. Priču o areni Baku Crystal Hall mogu vidjeti kolege, gledaoci sutra u jutarnjem programu. A ja sam donela nešto drugo, još o tome ćemo posle. Ali pre što to najavimo, pošto će to biti u stvari zatvaranje ovog našeg segmenta o Euroviziji, ja samo hoću da mi kažeš, znači dijaspora ponovo ima pravo da glasa ili ima tu nekih novih pravila, kako će glasati? Uvedeno je novo pravilo, odnosno vraćeno je jedno staro pravilo gde ćemo moći da glasamo za svoje favorite, vidite kako divno to sve izgledalo, moći ćemo da glasimo za svoje favorite tek kada se odslušaju sve pesme. To je
nešto novo. Ranije, zadnjih 5-6 godina je bilo da je moglo, čim počnu izvođači da pevaju svoje pesme, bilo je otvoreno glasanje. I dalje je ostalo da na konačni rezultat utiče rezultat broja glasova u odnosu 50-50. Dakle, ravnopravno odlučuje broj SMS glasova i glasovi članova žirija i 43 zemlje članice. Naša dijaspora će sigurno... Ako me pitate za našu pesmu, naša pesma će biti pobednička. Je li tako? O, optimizam. Pa kad smo mogli sve ove medalje, pa moći ćemo i to Eurosong. Željko je velika evrovizijska zvezda. E sad ti molim da najaviš to iznenađenje koje si nam donela. Ovo je još uvek tradicionalni ples na koji su oni veoma ponosni i zaista vrlo interesantna zemlja, vrlo interesantan grad. Ovo je jedan deo tog svečanog programa koji je usledio posle promocije njihovog logotipa i njihovog zvaničnog slogana koji glasi Light Your Fire, pošto se oni deklarišu kao zemlja vatre, a zbog hladnoće koju smo tamo doživjeli i vetra, mi smo Baku prozvali grad vetra iz zemlje vatre. Najavi Željka Joksimovića taj štosni prilog koji si nam donala, molim te da to pogledamo i da završim. Jedna mala reportaža koju su sačuvale naše kolege u programskom arhivu. Jedna baka je 77. godine pisala televiziji Beograd da ako kamere dođu u Valjevo, nikako ne prođu pored njihove kući da obavezno snime njenog talentovanog unuka koji ima 4,5 godine. To je čuvena emisija Talenti pevaju, koja je trajala 4-5 godina na našoj televiziji i u njoj preko nje je postao popularan i Bora Dugić. Tanja, hvala ti što si odvojila vreme. Evo neka gledalci uživaju. Ovo vam je, dragi gledalci, babino unuče Željko. Baka se zove Milka Nišević iz Karađorđeve 84, drugi sprat Valjevo. Unuk jedinac, ima 4 godine. Najbolji je harmonikaš među svojim vršnjacima i baba nas je posebnim pismom molila da slučajno ne prođemo kroz Valjevu i da joj unuka ne snimimo za televiziju. I Željko je amater, reče nam baba Milka, zar ne?